skupa kola ili novac. Prvo su osvojili svoj kraj, pa srce svih onih koji vole fudbal u Srbiji. Onda su ih primetili i van granice zemlje. Fudbalski klub Miljakovac sada je spreman za svoj prvi evropski meč. Neko igra na svetskom prvenstvu, a Miljakovac u utorak dočekuje Breru iz Milana. Ako ne možete da budete na stadionu Voždovca, budite uz sport klub. Radnička klasa počinje svoju evropsku jesen.